Meni ovo malo veliko. Života mi drugarice, moje molice krezi. Šta ima? Kaže, mnogo su veliki rezovi. Ovo je 2014. rađeno. Ovo su veliki rezovi, ja imam drugaricu, on ima ulicke. Daj ljudi, što veći implant, to veći rez. Dobro, ovdje ti manje. Imaš ti veliki rez? Ne. Dobro, pogledaj, nije, pogrešio si, Bora, pogledaj opet. Da, moraš lepo rukom ovako da širi. Čuješ, lepo prstom da širi, podigni sisi da širi lepo. Mama, nemoj gledat, molim te. Dobro, mama. A ko da mama? Ko da mama? Ko da će ti zameri nešto što te Bora pipa po ruci sama? Bora ti je jedan od top 30 najpoželjnijih muškaraca u Srbiji trebamo. E, ona će reći neka si nekaj Bora u pitanju. Gotivilo čak i za drugarki. Da. Čak i macina. Čak se neki zaljubile. Čak i macina. Dobro je, pazi. Kao da su totalno prirodne, radit ćemo ovdje laser, imamo ovdje doktora. Radit ćemo laser. Ne, ja kad izlazim van, uradit ću si ovakve će biti. E, onda ćemo, ne treba onda da diramo, tu ćemo preko toga i manje. Ne, ovo je suza oblik. Ja hoću okrugle da stoje mi ovako. E, to i treba. Bravo. Bravo si. I da ne moram grudi, da nosi ništa. Ne. Ma jo, nemoj to da radiš, ne treba ti. Sad govori. Nemoj ti da pričaš šta treba, ne treba da radiš. I meni je suza oblik, a ja neću okrugle. Suza je najlepša. Neko ne mi je. Jeste, prirodno. Znaš zašto, ja u tim suza oblik, mislim, obučeš nešto, lupam ako idem s kevom, s čaletom, s burazirom, ne osjećam se neprijatno, znaš, ne ispadaju. Ti reći da mi dugo nije bilo ovako prijatno. Nego, običan brus čipku, ne vidiš, znaš, ne pa za krv. Gde si radila grudi? Gde? Gde si radila? Una klinika kod Igora Majkovića. U Beogradu ovdje. A ti? U Zagrebu. Jesu okrugle ili kapičaste? Kapičaste. Anatomski. Anatom? O, atomski, bravo. Da. A tvoje? Gde si radila? Zambele, Rijeka. Rijeci nije loš. Sada sam beli je najbolje. Ali skuplje malo Rijeci nego vada. A zato jeca priroda. Skuplje 4000 eura. Znam. 4000? Jelena? Šta si mogla za 4 soma da urediš? Majka priroda. Kao ovaj, totalno prirodne, da nemaš njeva žiljaka. Ne, može to, a? Majke mi, bravo. Ne može, bravo. Evo vidjet ćeš ova mala što ima, pokazat ću ti je posle. Pokazat će nam grudi da vidiš. Ovamo. Reči je to, Bora. Kako temu pričamo o tri osisama? Nije, može da ide ispod pazuha da se ugrađuje, može ispod bradavice, zato ona nema reza ovde, to te neko slago. Nema tu rez, tako ne vidi. Pa dobro, ima ga ovde onda, nisi vidio. Ispod pazuha baš dobro. Jeba te što sam vidio. Kako misliš, gde je ovde? A evo, koji imaš ovaj deo, Korinča Kornjača, vidi. To je jela Korinča malo po 6. Korinča malo za ručak. Totalno si ono ušlo u pravu priču, majka. Moram još trenirat, baš sam... Trenirat ćemo zajedno. Trenirat ćemo zajedno i Borenu stomačinu. Hoće i da peva zajedno i da trenira zajedno. Kako radimo, nikir ti bimo, nikir naučimo. Ja sam popišala, obilježio me skroz. Dobro, Bora, lagano. Tek i prvi dan. Ne znaš i kako se zove Bora, puno ime prezime. Znam. Ajde. Eduardo Santana Barbosa. Bravo. Izađe da vam teva. Ti si čovjek. Valjda po podruptu treba da prezirati. Gdje mi zapamtila ime Brazera? Pa radiš. Evo, uživam ovdje, posmatram ovu decu i... Slušaj, lagere. Lagere. Otala se. Ova, pazno, volim me. Volim me kurac pravo da ti rečem. Ajmo. Otice. Dženi, a tu se. Da, baš je malo. Baš je malo, ne vidiš ga. O sisama priča. Ajde što je sve koženje porodice, ali manj se ti da našto... Pričamo klasično je... Kino sjedi normalno, šta znači što je za vrat. Pričamo kako... Mijatova zvali se na kafe, kaže... Ide mijatova se kafe, ja zvali. I on kao poje, kaže, koreć, ono, pola stane i okreće. Šta? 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 Š